Ćao ljudi, dobrodošli na moj najnoviji YouTube video. Ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbacim novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite moj Roblox grupi hashtag KingSquad, link mojeg Roblox grupe je u opisu ovog video klipa. Ako želiš, možda posjetiš i moju online prodavnicu kings.shop.brandly.rs, link moje online prodavnice je u opisu ovog video klipa. Ako želiš da igramo zajedno Roblox, sve što je potrebno jeste da me zapratiš na Robloxu, zovem se Kira Rinu, i ako želiš da postaneš član mog YouTube kanala, imat ćeš specijalne beneficije koje niko drugi nema. Okej, ljudi, danas provodim vreme sa najluđim Roblox adopt me roditeljima ikad, a to su Luda Lujka i Aleksa. Već verujem da će ovo biti veoma strašno i Ćao mama, ćao tata, ljubavi, fuuuuj, tata ne zna da tverkuje. Deco, vaša majka je vrlo psihički bolesna. Najgori roditelji! O, Bože, jadni mi pored ovih roditelja. Znači, ima do kraja videa, ima da nas udave bre u jezero, bre ima da crknemo u jezeru. Joj, Gospode, Bože, šta je o? Najgori roditelj, ja vam kažem. A, okej, okay, ozdravio samo, joj, blago meni, joj, Gospode, Bože. Deco, ne znate ovo! Ali poslao sam vašu majku u ludnicu. Mamice, zašto? Naša majka, nismo je ni videli skoro, čoveče, bukvalno. I otišla je u ludnicu. Mamica je psihički bolesni. Joj, tatice, kakva ti je kuća, Bože, šta je ovo? Tata, šta radiš? Spava mi se, gladan sam, piški mi se, kupa mi se, žedan sam, ajde! Najgori tata! Tata, si i ti psihički poremećen! Majka nas već napustila, znači nije preživjela ni 5 sekundi sa nama. Posle 6 mjeseci se setio da nas vodi kod doktora. Samo sedi i pije pivo! Tata nam alkoholičar! Tata ima dečka! Tata, ti si gej! Jau, tata nam je gej! Spava! Nisam! Kako nisi kad je Mik rekao da si gej? Oh my god, ovaj tata je toliko glup! Životinje! Deco, nema tata par! Si sve potrošio na svoje lekove protiv nervoze? Ajde da je posetimo u ludnicu! Ne može, moraju da je uspavaju! Uspavat će nam majku! Malo je ubila svoje roditelje, deco, ne razumete! Ajmo da ostavimo Jovana u ludnicu! Ne! Ajde da ostavimo Polija u ludnicu. Polije za lečenje. Tako je, Polije za lečenje. Ok, šta ja vam? Jaoj, tata, porasla mi glava. Sad si pametan, sine. Ja sam uvek bio pametan. Auć! Udario sam se u glavu. Oh my god, šta sam očekivao kada sam pristao da imam da 24 sata provedem sa glupim Aleksom. Evo, bukvalno Luda Lujka nas je napustila. Toliko je luda da je morala da ode u mentalnu instituciju. Oh my god. Deco, sakrite se! Zašto? Dobio sam vesti da vam je majka izašla iz ludnice. Jo! Jedva čekam da me opet šamara za laku noć. Evo je mama! Mama, čao mama! Joj, vratila se majka iz ludnice! Da, mamino... Evo, mamino pi... Mamice, kako si se provela u ludnici? Nisam...
priča. Luda Lujka je sasvim normalna majka. Mama, ti si najbolja. Hvala, bebo moja. Pred vama pije. Da. A mama pred nama pije. I pije nas u guzu. Tata je poremećen. U pomoć. Nije mama psihički bolesna, nego tata. Znam, Duz. O, mama, kako si dobra. Mama, kidnapuje me otac, oh my god. Maš, oče. Ali, tata, što si pravio decu sa njom onda? Imaće epizodu i... Oh my bože, šta je ovo? Mama! Tata je bolestan u mozgu, mama. Znam, da. Mama, ti si najbolja. Kako ste se ti i tata upoznali i spanđali? Pa upoznali smo se. Pa gde? U parku. Dobro. I? Teo je da me zarobi. Psihića. Oh my god. I onda ste se vas troje desili najbolji dan u životu. Tata te je varao. Da. Mama. Tata je priznao da je gej. Tata. Evo dokaz. Mama vidi. Ja sam ti mama sad. Neću ti vam dve mame. Mama ti si lesbijka. Da! Oh my god, mama mi je lesbejka! Ona je zla i lesbejka! Oh my god, ovo je stvarno ludo! Oh my god. Gde me vodiš? Mama, smrdi ti mačka! Mama, operi se dole! Pušto je zasmrdelo, oh my god! Mama, smrdi ti mačka! Ovo više nije naše dete! Molim! Ne možete da me odbacite. Jeste! Šta lažeš, ti si ga napravio. Gejčino jedna. Mrš! Mama, tata se oblači u žensko. Znam, dušo, poremećen je. Da, mama, jeste. Idemo na igralište, deco. Ajde, mama. Ovo je stvarno naporan, da ne znam koliko ću još moći da izdržim, majke mi. O, neno je poremećena mama Dora. Oh my god, ne mogu, bukvalno me zabolela glava od ove porodice. Kunem vam se, ova mama Dora je stvarno psihički. Da li si ti lakog morala? Mama Dora je lakog morala. Bukvalno je na čelu piše da je lakog morala. Ovdje ne znate ko je sa kim i ko je čija majka. Mama! Da li ti piješ neke lekove? Ne! Beži od mene više! Oh my god, ne mogu više da izdržim s ovom porodicom! Ne mogu, gotov sam, psihički mi više nije dobro! Poludeo sam! Aleksa, zašto me varaš? I za tebe! Ubiću te, žen! Nećeš! A ćeš da idemo na picu? Može! Oh my god, ne mogu više, znači, još malo i gotovo, znači, sad te pa, znači, imam još jednu noć i to je to, znači, još jedna noć i gotovo je. Znači, ovdje su i mama i tata psihički poremećeni. Nije samo mama, nego i tata. Tata je alkoholičar i psihički poremećen, a majka je samo psihički poremećena. Znači, ovo je strašno. Ne mogu više, ljudi, znači, smrdiš na luk, a ti smrdiš na psihički labilnu osobu. Udari Doru za ribicu. Ha, ha, ha. Klošarko raspala. Mrš tamo, debilko jedna.
raspala. Ljudi, ljudi, svanulo je, svanulo je. Gotovo je, preživeo sam jedva. Evo, razboleo sam se, gotovo, gotovo, gotovo. Preživeo sam 24 sata sa retardiranim, poremećenim adoptivnim roditeljima. Beži od mene! Oh my god, gotovo! Napokon! Ok, ljudi, znači ako vam se ovaj video svideo i uživali ste u ovom mentalnom neskladu, više ja nisam ništa više razumeo, znači ko je koga varao, ko koga nije, ko je lakog morala, ko nije, ne znam, preživeo sam dan sa najgorim, najluđim, najglupljim adoptmi roditeljima ikada. Znači, ovo je strašno. Dosta je. Današnji skriveni smajlić je beba. Tako da, ako ste ovaj video pogledali do kraja, šaljite smajlić bebe kako bi znao da ste video pogledali do kraja. I ako želite još ovakvih adoptivnih videa gdje provodim vrijeme sa različitim vrstama porodica, obavezno lajkujte ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!